U domu smo Verice Obrenović, poznate srpske vidovnjakinje. Verice, koji od srpskih proroka znate, koga posebno poštujete? Ne poznajem nikoga, niti se družim, a cenila sam izuzetno pokojnu Vangu. Kada ste saznali da imate dar predviđanja? U 7. godini života, kad mi je tata bio teško bolestan, tad sam kazala da ću umreti i nažalost to se desilo 19. decembra u 24.00. Šta će se desiti u svetu u budućnosti između 2016. i 2030. godine? Biće rat između Severne Koreje i Amerike, Severne i Južne Koreje, rat na Bliskom istoku, rat između Rusije i Turske. Rusija će osloboditi Kipar i koji je pod sada, koji drže Turci, i vratit će ga Grčkoj. Onda će se ući će Rusi u Kijev i u Ukrajinu. I Ukrajina će se pripojiti Rusiji. Ja već vidim na vojnike sa tenkovima kako ulaze u Kijev i narod ih dočekuje oduševljeno, mašu ruskim zastavama i ukrajinskim. Šta će se desiti sa političarima u Rusiji i Americi? U Americi će biti stalno sukoba. Pojačat će se sukobi u stvari između demokrata i republikanaca, naročito pred izbore predsjedničke, a ruski će političari učvrstiti svoje pozicije još više na funkcijama koje obavljaju, zato što će Putin biti izabran za doživotnog predsjednika, sad uživa više od 80% popularnosti. Treba li očekivati i bojati se Trećeg svjetskog rata? Treći svjetski rat je već počeo na Bliskom istoku i proširit će se brzo na Tursku. Možete nešto više o tome da kažete, o samom Trećem svjetskom ratu? Pa, Rusi će napasti Tursku, gađat će da osvete onoga vojnika za onaj avion koji su oborili Turci, i to će dovesti do eskalacije sukoba i onda će početi rat između Severne i Južne Koreje, zatim između Amerike i Severne Koreje. Rat se neće proširiti na Rusiju i Srbiju. Rat između Palestine i Izraela. Izrael će podržavati Rusiju, a Palestinu će podržavati Iran. Iran će ući u te zemlje BRIKA, koje je gdje je Rusija, Brazil, Indija, Kina, i pridružiće se Južna Afrika. Pridružiće se Južna Afrika zemljama BRIKA. Kada proročanstvo ne postaje istina, može li čovjek nešto da promeni kad zna šta će da se desi? Može, mnogo toga da učini. Samo da su pravi vidovnjaci, a ne lažni. Ne kažem ja da sam ja najjača, ali smatram sebe da mogu dovoljno da učinim da se ne dese neke stvari, neki događaj u svetu. Dakle, budućnost može da se promeni? Budućnost može da se promeni. A na koji način? Pa, radom sa vidovnjacima. Čitala sam da u Rusiji postoji čovjek, vidovnjak, koji zatvorite ga u jednu prostoriju, a iz druge mu otvorite knjigu i on čita, a zid deli. Pa je Porošenko, predsjednik Ukrajine, njemu je dodijao već više rat i on će da prepusti sve Rusiji.
Dakle, Ukrajina će da bude pod ruskom kontrolom. Pod ruskom kontrolom. Onda će se vremenom približiti i Belorusija. Rusiji. Šta će biti sa Evropskom unijom? Evropska unija će se raspasti za nekoliko nedelja. To znači ove godine? Ove godine. A na koje delove će da se raspadne? Da će da se raspane sasvim ili će neke države... Sasvim će se raspasti, sasvim će se raspasti. I onda će Angela Merkel pokušati da osnuje novu Evropsku uniju u koju će ući onda Srbija. A neće ući Hrvatska i Slovenija, neke skandinavske zemlje, neće ući Rumunija, Bugarska, ući će Poljska, neće ući Engleska, Francuska i tako. Biće mala Evropska unija. Da li je dobro za Srbiju da uđe u tu malu Evropsku uniju? Pa nije dobro. Šta će biti sa tom malom Evropskom unijom? Pa uvek će biti u minusu, neće biti u plusu i teško će se dogovarati o nekim bitnim stvarima za tu uniju, njeni lideri. Da li će ta Evropska unija na kraju da propadne isto kao ova? Da, da. Šta će onda biti sa Srbijom? Da li će Srbija da se... Srbija će se onda priključiti zemljama BRIKA. I ono što je najvažnije, ja sam rekla da će Rusi doći na Balkan, da će imati svoje baze po Srbiji i to će se desiti za nekoliko nedelja. Kada ruski predsednik dođe u Srbiju, on će otvoriti vojni centar u Nišu. Kada Putin dođe u Srbiju? Da. A kada će to biti? Maj mesec. Ove godine? Ove godine. A šta će biti sa Vojvodinom? Vojvodina će se ocepiti, Raška oblast neće. Vojvodina će biti podeljena između Rumunije i Mađarske. Znači to tako za uvek dosta neće ponovo da se vrati Vojvodina u Srbiji? Neće se vraćati. Neće? Neće. Šta će biti sa Republikom Srpskom? Republika Srpska će se priključiti Srbiji i samo Dodik mora da povede računa o svojoj bezbednosti i dobro je što traži ruske baze da budu u Republici Srpskoj, jer to je znak spajanja Republike Srpske sa Srbijom bez rata. Šta će biti sa Kosovom? Da će Kosovo ponovo da... Što se tiče Kosova, kad bude ova baza, ovaj vojni centar u Nišu, UNMIK i EULEX će se povući, Albanci će, nastaće bežanje Albanaca sa Kosova, bit će u strahu, jer će Rusi zauzeti mesto Euleksa i Umnika i uzet će aerodrom u Prištini. To će se sve desiti ove godine. Ma da će se to desiti zato što Amerikanci će da dozvole to ili će Amerikanci toliko da oslabe? Amerikanci će da oslabe zato što im je Amerikancima, Kinezi uvode sankcije i oslabit će dolar, ojačat će rublja i NATO će biti u rasulu. Da li će Ameriku da pogodi neka prirodna katastrofa? Hoće vulkan najveći na svetu koji se nalazi u Americi će proraditi. Ja sam rekla, ako se sećate, da će biti zima jaka i strašna u Americi, evo to se našem prošlom razgovoru. Evo to se sad i dešava. Da, upravo. A sad će biti poplave u Brazilu i osim vulkana koji proradi, bit će i velike poplave u Južnoj Americi, tako da kažem. Mislite na vulkan, super vulkan Yellowstone u Americi? Da, da, super vulkan. A kad će onda proradi? U ovoj godini. Do kraja ove godine. I šta će onda da se desi, a kada eksplodira? Biće velikih eksplozija i požara u Americi. Strada će, potpuno će biti zbrisani neki gradovi, neke države u Americi. I tada Amerika više neće biti svetska sila? Neće biti svetska sila. Da li će da se promeni klima u svetu nakon
erupcije vulkana? Hoće, klima se već menja zato što se topi večiti sneg i led na Antarktiku i izumiru mnoge životinje, tako da i klima će kod nas isto menja i leto će biti izuzetno toplo i žarko ove godine. A nakon erupcije vulkana... Biće suša. Će isto tako biti toplo nakon erupcije vulkana i će biti hladnije? Biće toplo. A šta će biti sa Crnom Gorom i Milom Đukanovićem? Milo Đukanović će poginuti sam od svoje ruke, NATO će ući, ali pošto je NATO u rasulu, brzo će se povući i bit će formirane ruske baze po Kosovu, jer Albanci će pokušati da osnuju OVK, Rožalj, Berane, Podgorica, Ulcin će tražiti da se pripoji Albaniji. A kad će sve to da se desi? Kad će Milo Đukanović da bude razrešen svoje... U 2016. Da. To bit će narodni bunt ili... Narodni pokret, da. Šta će biti sa Makedonijom? Makedoniju će biti isto bunta zbog Albanaca koji su neće biti zadovoljni izborima koji se budu održali u Makedoniji, pa će biti zavedeno 24 sata vreme ograničeno kretanja. Da će Makedonija da bude podeljena na albanski i na makedonski? Hoće, bit će podeljena. A kada Šiptari počnu da odlaze sa Kosova, da će dodu iz Makedonije isto? Neće otići iz Makedonije, naprotiv, masovno će se naseljavati u Makedoniju Albanci. Znači Makedonija će biti većinski šiptarska, da kažem. Većinski šiptarska. A šta će biti sa Albanijom, tamo neće biti nikakvih problema, dakle, kada su pitanje Albanci, oni će da se naseljavaju u Makedoniju i Albaniji, jel? Da. Da li će Turska kao država da opstane? Turska kao država neće opstati i Kurdi će prvi put dobiti u Turskoj svoju teritoriju i to zahvaljujući Rusima koji će bombardovati Tursku. Neki proroci kažu Konstantinopol će biti opet u pravoslavnim rukama. Da, bit će. Šta će biti sa Sirijom? Mnogo su Turci pogrešili što su oborili onaj ruski avion, to će ih skupo koštati. To znači tada je sve krenulo, da nije bilo toga, bilo bi drugačije. Bilo bi drugačije. A šta će biti sa ratom u Siriji? Da li će Asad opstane na vlasti? Asad će opstati na vlasti jer ima sad naoružanje koje mu šalju u Rusi S-300 i S-400 rakete. I mi ćemo imati S-400 rakete na jugu koje će pokrivati celu Srbiju, Rumuniju, Bugarsku, štitit će nas od Rumuna, Bugara, Italijana, Hrvata i jednog dela Slovenije. A će imati u Vojvodini te rakete, jer će ta Vojvodina da bude ocepljena? U Vojvodina će već biti ocepljena. A ko će biti tad na vlasti u Srbiji? Da li to može da se kaže? Koja je politička partija? Srpska napredna stranka će osvojiti većinu, preko 50% u Vojvodini i u centralnom delu Srbije isto. I formirati, sada će se sa Srpskom naprednom strankom stvarati koalicije nekih novih manjih stranaka. Neće biti ovoga SPS-a. Neće biti SPS-a. Znači, napredna stranka će sama da formira vlast, ne tako? Da, u Vojvodini. I onda će oni biti ti koji će da potpišu to da se Vojvodina odvoji od Srbije. Vojvodina će se ocepiti za vreme Pajtića. Za vreme Pajtića? Da. Jer Pajtić želi... već sad radi na tome i ide u Brisel često da ocepi policiju vojvođansku iz Vojvodine da odvoji od centralnog dela Srbije. To
Znači, kad se promeni vlast u Vojvodini, opet ona neće da se vrati Srbiji, nego će ostati neće. Samostalna država, jel? Samostalna država. Ali te veze će biti jake između Vojvodine i Srbije, neće biti kao sa Kosovom. A Kosovo će se osloboditi kada dođu do kraja godine Rusi na jug Srbije, odnosno u Niš. Šta će biti sa Iranom? Da će Amerikanci da napadnu Iran? Amerikanci ne smaju da napadnu Iran zato što Iran ima rakete ruske. A šta će biti sa Izraelom? Da li će Iran da napadne Izrael ili Izrael da napadne Iran? Iran će napasti Izrael, a štititi Palestince. I šta će u tom sukobu da se desi? Ko će to donese pobedu? Neće biti pobeđenih. Neće, da. Dobro, onda posle Trećeg svjetskog rata Rusija i BRICS grupa Evrazijski savjet će biti zamenit će Ameriku na Jest, zamenit će. Da. Jer vidite neku katastrofu u bliskoj budućnosti? Neku poplavu ili... Velike poplave u Južnoj Americi, onda u Vijetnamu, monsunske kiše će ove godine donijeti mnogo nevolje narodu Vijetnama, Južne Amerike, zatim veliku nesreću vidim već odavno u rudniku u Kini, gde će eksplodirati metan, pa će biti bit će velika katastrofa. Da li će Rusija kao država da opstane? I bit će terorističkih akcija u Rusiji, u Velikoj Britaniji, Francuskoj, a bit će i saobraćajnih nesreća, naprimjer, među njima i železnička, gde će kačiti Rumuniju, Bugarsku i Mađarsku najviše tih nesreća. Železnički, a ovih saobraćajnih će biti i u Srbiji. Da li imate još nešto, da li ste videli još nešto što biste želeli da podelite sa nama? Za Kipar sam rekla. Pa Putin će biti doživotni predsednik Rusije. A Medvedev premijer. I ko će posle Putina da dođe? Da će ikad da se obnovi monarhija u Rusiji? Ko će posle Putina će se obnoviti monarhija? Da će onda i kod nas da se obnovi monarhija? Neće kod nas. Samo Rusija. I u to vreme kad se obnovi monarhija u Rusiji, kakav će geopolitička situacija biti u svetu? Da li će Rusija biti najveća svetska sila? Hoće, ostaće i dalje vodeća sila u svetu. A Kina, ekonomska, jel? Kina će, ekonomski, malo će da slabi jedno vreme sad, ekonomski, a onda će posle početi da jača. A šta će, gde će biti tada Amerika, Sjedinjene države? Amerika će loše da stoji ekonomski. Šta će biti sa Vatikanom i Rimokatoličkom crkom? Rasparće se. Verovatno kad se raspane Evropska unija, onda će... Jest. Da. Dobro, onda to znači da naša crkva neće ići tim ekumenističkim putem približavanja Vatikanu. Ne. Ostaće bliža Moskovskoj patrijaršiji. Moskovskoj patrijaršiji. Pa, Dejan Lučić je formirao stranku Srpski preporod. Ja im vidim uspeh, ali ne tako brzo, jer finansije su im mnogo loše, pa bi dobro bilo, pošto su oni naklonjeni Rusiji i imaju veliku saradnju sa Rusijom, da im pomognu iz Rusije pred izbore sad koji budu. Da li će pravoslavne zemlje na Balkanu da
u nadolazećem vremenu da gravitiraju ka Rusiji. Da, Rumunija, Bugarska, da, da, šta će biti sa Češkom, Slovačkom, Poljskom? Sve će se to vratiti pod rusku vlast. A kad će to biti? Od 2018. pa nadalje. Rusi će sada, kad budu dolazili i pravili vojni centar na jugu u Nišu, oni će tenkovima pregaziti Rumuniju i Bugarsku i ući će u Srbiju. I onda će narod je video da je pogrešio što su otišli u Evropsku uniju, Rumuni i Bugari, i oni će da se priklone Rusiji, kao i Češka i Poljska. Da će to isto da se desi sa Grčkom i Makedonijom, ili samo sa Srbijom i Kosovom? Samo sa Srbijom i Kosovom, neće sa Makedonijom, i ponovo će se izgraditi zid u Nemačkoj, što će deliti Nemačku na dva dela. Jedan deo će pripasti Rusiji, a drugi deo će biti pod NATO. Sve će to početi da se dešavaju događaje 2018. A 2018. ćete početi Treći svetski rat? Pa to će biti uslov da u nekim zemljama dođe do sukoba između samih pojedinih sila. To će biti deo tog Trećeg svetskog rata, koji će biti kakav, konvencionalan ili će biti i nuklearan? Konvencionalni rat. I ko će da izađe kao pobednik na kraju tog sukoba? Pa Rusija. Mnoge zemlje će se same će zvati, tražiti da Rusija ponovo formira baze kao Češka i Poljska, Slovačka, da budu ruske baze u njihovim zemljama. Da li će Kina da učestvuje u ratu, Japan, Severna i Južna Koreja? Hoće Kina i Amerika. Kina i Amerika. To sam zaboravila da kažem. A da li će biti sukobe između Severne i Južne Koreje? Hoće, između Severne i Južne Koreje sukobi i Severne Koreje i Amerike. Ili vi, Verice, nešto? Rekli smo za Ukrajinu da će opet da bude u ruskim, da kažem, pod ruskim... Pripašće Rusiji. Da. Pripojit će se Rusiji, ja? Pripojit će se Rusiji i to Ukrajinci jedva čekaju. Biće izbor i na tim izborima će Putin osvojiti preko 60% glasova koji će biti za pripajanje. A Putin sada pripajanje Ukrajine Rusiji, a Putin sada uživa negde preko 80%. Oko 87%, tačno da budem. Popularnosti. Dobro. I velika nesreća u metrou u Rusiji. Biće teroristički napad. To će biti ove godine? Ove godine. A šta će biti sa Velikom Britanijom? Da li će ona da se raspadne na Englesku i Škotsku? Raspašće se na Englesku i Škotsku. A kad će to da bude? Počeće još u ovoj godini. U ovoj godini. I poplava u Velikoj Britaniji će biti. Da li će Izrael da opstane kao država u neprijateljskom okruženju Bliskog istoka? Neće moći da opstane. Šta će biti s Izraelom? Izrael će biti okupiran od strane Irana i vidim veliki broj žrtava u Izraelu. Da će Jevreji negde da se odsele iz toga, iz Izraela, gde će da odu? Emigrirat će u Ameriku i u Rusiju. I u Rusiju. Više u Rusiju nego u Ameriku. I kako će biti dočekane u Rusiji? Odlično, bolje nego u Americi. Da li će onda ti Jevreji koji dođu u Rusiju da preuzmu ekonomiju Rusije, da vode ekonomiju Rusije? Neće preuzeti ekonomiju da vode u Rusiji. Rusija ima dobre političare i tako da neće biti potrebno. Da li će da se... I sposoban narod ima.
da se stvori neka posebna jevrejska nova država na teritoriji Rusije ili na nekoj drugoj teritoriji. Neće se stvarati. I Putinove ćerke će se uključiti u politiku. Kad završe fakultet, uključit će se u politiku i bit će jako uspešne. Da li će one da učestvuju na izborima, da se kandiduju za neku... Hoće, posle Posle Putina, Putin, da. posle Putina hoće. Znači, tako, ja mislim da je dovoljno. Lepo. Verice, šta će biti sa Španijom? Da li će Španija Španija ostati celovita država? neće, Španija će se podeliti, a to njena podela će krenuti 2019. godine. Da li će Italija da se isto podeli na severni i južni deo? Da, hoće. I rakete koje Srbija bude imala, dospevaće, štitit će nas sve do Rima, tako da neće Italija moći više da učestvuje u bombardovanju Srbije. A šta će biti sa Francuskom? Da li će muslimani u Francuskoj da se pobune i da... Da, stalno će biti pobuna i terorističkih napada u Francuskoj. A sa ovim, šta će biti sa migrantima i velikim populacijom muslimana u Evropi? Da li će doći do rata između autohtonog stanovništva i muslimana i migranata? Hoće, doći će do Da će se sukoba. izbiće građanski rat u Evropi? Izbiće građanski rat. I šta će se desiti Izbiće u tom građanski rat u građanskom ratu? Nemačkoj. Da. U Nemačkoj će oni tražiti svoju državu, ovi migranti. Da li će uspeti da osvoje vlast u Nemačkoj migranti ili ne? Hoće, uspjeće da osvoje vlast. Onda će Nemačka biti muslimanska država. Pa biće. Ma kad će to da se desi? Počeće u ovoj godini već, krajem godine. I Znači... zato Angela Merkel gubi na popularnosti zbog toga što je dozvolila toliki ulazak Migrant. migranata. Da li će to da se desi, u kojim državama će to da se desi, osim Nemačke? Ili će samo u Nemačkoj da se desi? Samo u Samo u Nemačkoj. Nemačkoj. A I ti? Švedska? Švedska. Biće poplavljena. Jer ove skandinavske zemlje će biti poplavljene. Prosto će biti zbrisane poplavama od ovog topljenja večitog snega i leda. To se vjerojatno odnosi i na Holandiju koja Da, i na Holandiju. Ali to neka daleka budućnost ili... Ne, bliska budućnost. To znači dobar deo Norveške, Finske, Finske, Švedske, Švedske, Danske. Danske će biti Da, poplavljene. biće poplavljene. Praktično te države više neće ni da postoje. Neće više ni da postoje. A šta će biti sa Estonijom, Litvanijom? Oni će se priključiti isto Rusiji. Dobrovoljno ili će biti... Dobrovoljno, dobrovoljno. Kad vide kako se Rusija širi po Evropi, onda će one dobrovoljno da pristanu opet A kako će na da se zajednički život. desi da Rimokatolička crkva, odnosno Vatikan, da propadne? Šta će da se desi pa da se to dogodi? Pa neće imati podršku od Amerike i NATO-a i onda zato će propasti. Šta će biti sa Austrijom? Isto će biti migranti, ali veliki broj, ali neće tražiti državu kao u Nemačkoj. Davaće im nešto, neku socijalnu pomoć austrijske vlasti, tako da će oni biti zadovoljni tim što dobijaju. Da li će u našem, neke od naših suseda imati problema zbog migranata, Mađarska ili Hrvatska? Šta će biti sa Hrvatskom i Slovenijom? Neće imati ni Hrvatska ni Slovenija neće imati problema sa migrantima. A kada Republika Srpska bude pripojena Srbiji, šta će biti sa hrvatskim delom Federacije Bosanske? Raspašće se federacija i Hrvati će se priključiti Hrvatskoj, zato što njihova predsjednica već sad radi na jačanju Hrvatske države
u svetu. To znači ostaće mali deo muslimanske... Mali deo Bošnjaka će ostati u Bosni i Hercegovini. Da li će nekad ti Bošnjaci da shvate da su u stvari etnički Srbi, samo što su različite vere? Znači, ikada da se vrate svom srpskom korenu ili... Da, da, vratit će se. A kada će to biti? Vratit će se, pa to će biti oko 2020. godine. Da, to znači da će taj bošnjački deo da se pripoji Srbiji? Da, pripojit će se Srbiji. A da li će u to vreme i Crna Gora da se pripoji Srbiji? Neće, Crna Gora će ostati samostalna država, ali ovaj... Da će biti NATO u Crnoj Gori? NATO će biti u Crnoj Gori sve dok bude Milo živ. A Milo će, rekla sam, poginuti od sopstvene ruke i onda će ovaj... NATO da se povlači, NATO će ući u Crnu Goru i bit će jedno vreme i onda će kad počne raspad NATO-a u Americi, NATO će da se povuče, a ruske snage će da uđu u Crnu Goru. Imaće svoje baze u Baru i gradit će hotel i stambene objekte za svoje ljude, Ruse. Da li će Milo Đukanović zbog toga da izvrši samoubistvo? Da. Zato što Rusi dolaze, a NATO odstupa? Da, da. I kad bi to otprilike moglo da se očekuje? Već sledeće godine. I ko će da zameni Mila Đukanovića na vlasti u Crnoj Gori? Da li će to biti neka proruska partija? Ili... E, to sam htjela reći. Ja vidim jednog ruskog generala koji će da zameni Mila Đukanovića. Znači, Rusi će da imaju svoje pomorske baze u Crnoj Gori? Imaće u Baru i Kotoru. I na Kipru, jel? I na Kipru. A u Grčkoj? Da li će Grčka biti pod... Ne, Grčka će ostati samostalno. Samostalno. Da li će Turska biti posle ovog velikog rata, Trećeg svjetskog rata, u ruskim rukama, pod kontrolom? U ruskim rukama i pod ruskom čizmom. A šta će biti sa Turcima? Pa, Turci će se, kad vidje kako je bolje živjeti sa Rusima, prikloniti ono što ostane, priklonit će se Rusima. Da li će Rusija da ostane celovita kao država? Hoće. Da li će ikad doći do rata između Rusije i Amerike, direktnog sukoba? Rusi će oboriti jedan američki avion i to će se vrlo brzo desiti. Ja već vidim to u vazduhu da će nad Turskom, da će Rusi oboriti jedan američki avion. I šta će onda da se desi? I onda Ameri će se povući svoje snage iz Turske, a Rusi će ući u Tursku. Dobro. A na Afričkom kontinentu će nešto se dešava? Pa neće ništa, samo će Južna Afrika da uđe u ove zemlje BRIKA. Kako će situacija biti u Libiji i Egiptu? Sukobi će biti dalje i krvoproliće i dugo neće tu biti vladara. A u Iraku? Da će Iran to da... Ima veći uticaj nego sad? Imaće Iran, veliki uticaj na Iran. Znači se osnovi kurdska država. Koristit će oružje, rusko. Iran će koristiti rusko oružje za oslobađanje Iraka od islamista. Znači da se osnovi Kurdistan, država Kurda? Hoće. A kad će to da se desi? 2017. Verovatno tad kad Rusi uđu u Tursku. Kad uđu Rusi u Tursku. Dobro, možemo da zaključimo da će Amerika da slabi, Rusija da jača. Da. I Evropska unija će da se raspadne. Za par nedelja će početi raspad Evropske unije. A što se tiče naših prostora, Republika Srpska i Kosovo će opet da se vrate Srbiji. Da, Kosovo će već krajem godine kad uđu Rusi u Niš,
već će se osetiti bolji život srpskog naroda na Kosovu. Počeće raspad rasulo Šiptara. A da li će Srbija imati problema sa migrantima, sa... Ne. Da li vidite neku bolest koju će da se pošli? Ja sam prognozirala i rekla sam da će se pojaviti novi virus i evo pojavio se Zika koji napada trudnice, on će se proširiti po celoj Evropi, ali neće doći u Srbiju. Čak će ga biti i u Rusiji. U nekim manjim mestima u Rusiji, ne poznajem ta njihova sela zabačena, ali pojavit će se i tamo. Da li će biti neke velike svetske epidemije osim tog virusa u Africi ili možda u čitavom svetu? Među afričkim narodom će se najviše pojaviti, što ja kažem, među sirotinjom, pojavit će se ovaj virus. To znači da će... I bit će, odneće mnogo života. Dakle, broj ljudi, populacija Afriče će da se smanji zbog toga. Da, smanjit će se. Vjerojatno će crnci uglavnom da budu pogođeni. Da, i pojavit će se još jedan virus koji će da deluje na krvni sistem. Ubrzo će se pojaviti u ovoj godini. Ja ga vidim već napadaće crvena krvna zrnica. Šta smo rekli, dakle, za viruse nešto? Da će se pojaviti još jedan novi virus koji će da napada krvni sistem. Da li će to biti smrtonosan virus ili... Smrtonosan virus koji će biti jači nego leukemija. Da li će da se nađe lek za taj virus i za ovaj... Izaći će iz laboratorije i Amerikanci će pronaći neku vakcinu protiv tog virusa Zika, a za ovaj što će napadati krvni sistem pronaći će Rusi ovaj lek. Biće sličan nekoj hemoterapiji. Vaše knjige će biti uspešne. Hvala. Ja sam vam rekla prošli put da će biti drugo štampanje i doštampavanje i eto. I poplave u Srbiji će biti isto, ali neće biti kao što su bile na proleće, ali neće biti kao što su bile one pre. Da, da, u Brenovcu, kad je najviše nestradalo. Kad je bio Morava i najgora, ona će da poplavi. Aha. Pa dobro, eto tako. Hvala vam Verice na ovom razgovoru. Molim, drugi put. Hvala vama i Dejanu Lučiću koji me je povezao sa vama i stekla sam mnogo prijatelja zahvaljujući vama, Saša i Dejanu. Nemo na čemu, hvala vama Verice. Čujemo se i vidimo se, dobro.